Bilal Prajlović i Ana Spasović sedeli su u dvorištu Bele kuće gde su razgovarali o njihove vezi kao i prevari sa Majom Marinkovića, dotakli su se i njegovog odnosa sa Anitom Stanojlović posle svake žurke. Bilal joj se pravdao kako se pod dejstvom alkohola ne seća mnogih razgovora sa njom, a kamoli sa Anitom. Uveravao ju je da je više puta kod govornice odbio Anitu, a Ana se samo smeškala na njegovu priču. Nema šta tebi da bude krivo, rekla je Ana. Meni Maja nije problem, ti si rekao da me nikad nećeš prevariti, jer sam ti rekla. Budeš li me prevarao i budem li se pokajala što sam ti dala šansu? Ne kajem se, jer mi je bilo lepo i ja sam to želela, rekla je Ana. Sve sam ja kriv, ne može sve mene otkriviti. Ja sam Maju odbio skroz, govorio sam da si ti moja cura, a ni tu tri puta odbio, rekao je Bilal.